Mila, nikad nemoj da pomisliš. Gasto se obratio Sofiji nakon haosa s Anđelom pa je otkrio šta mu najviše smeta. Stavio sve karte na sto. Nenad Marinković Gasto sporučio je Sofiji Tikačenko da nema nikakve podele namere prema njoj kao što pojedini učesnici pričaju. Nemoj sada da padaš na tuđe provokacije, Mila. Nikad nemoj da pomisliš da ja od tebe želim da napravim. Draga si mi, nemam loše namere, rekao je Gastos. Dobro, kazala je Sofi. Nisam imao nameru da budeš treća osoba u mom odnosu, rekao je Gastos. Moglo je da se protumači tako kada se gleda ono ispred prodavnice. Ne volim kada se zbog mene svađaju ljudi. Neprijatno mi je da stajem na nečiju stranu. Imala sam i potrebu da ti se obratim, ali nisam. Da se neki učesnici ne bi pitali zbog čega ti prilazim, kazala je Sofi.